Ispred mene se nalazi dva tavera, jedan taver je manji, a jedan je veći. Ljudi, dobrodošli svi u novi serijal, znači 100% prvi na Balkanu serijal o ovakvog tipa. A šta ti kažeš im? Vidio, ovo će biti prezanimljivo i moj će biti veći taver. Moj će biti veći taver. Moj će biti veći taver, Impe. Vidjet ćemo ko će ići. Da objasnimo ljudima kako i na koji fazon ovo funkcionše. Prije svega, ljudi, vi obavezno lajkujte video. Znači, idemo 43, pa razumijete, ovaj treći broj vi morate da dešifrujete i na kraju mora da bude 2 lajkova. Uglavnom morate da lajkujete. Znači, logično, lajkujte video i ovdje piše lupite subscribe. A sad, ajde da objasnimo ljudima. Da ne smaramo, hajmo mi odmah da krenemo da ljudima bude prezanimljivo. Pa to, zato ti kao, pa ja moramo malo objasniti, razumiješ. Ovdje imamo dispenser, dobro, IPV, znači pouku. I cilj je da dobijemo diamond. Kako bi birali koji će koji taver, razumijete? Znači, op, dobro, i ja sam gol dobio. Ajde, maksa. Ajde, ajde, ništa smo skirali. Dobro, odlično, odlično, molim te. Jo, ne valja ovo im. Ovo je pokvareno. Čiji će biti veći taver, ne, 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 ne. Juj, dobro je, dobro, imam šanse. Molim te. Ne, bože, ovo nije moguće. Tu idemo, tri. Tri golda sam dobio, bro. Halo? Ne mogu da vjerujem, brate. Stani, jel možda diamond posljednji ispada, ne konta? Brate, nije. Vidio, Impe, posljednji diamond, ovo je namješteno, brate. Ježi. Ovo je namješteno, pa ja ne mogu da vjerujem ljudima. Moje diamant ide. Dobro, ništa onda, koji ćeš taver da uzmiješ? Manji. Manji taver. Ja hoću da budem fair, dobro, brate. Pošteno, pošteno ljudi, znači sad moramo, znači brzinom svjetlosti da se teleportujemo na ove tavere. Evo nas ljudi, moji tu smo, znači ja sam na ovom velikom taveru zato što je Impe odabrao mali i dobijamo sad ovako na svakih desetak sekundi dobijamo neki blok, neki item. Ja sam dobio Black Die, Impe, alo. Vidio ovo što sam ja dobio. Što si ti to dobio, buraz, ne vidimo da... Impe, brate, ja dobio, buraz. Au, bro, vratoš ti top stvar. Znači, fazon je u tome, ljudi, da se mi nekako... Ti baće vrata! Ja sam, po šta ćem? Po što? Znači da se mi poubijamo, opa, Impe. Alo. Mogu si postaviti vrata. Vidje ovo, brate, šta sam ja dobio. E, vidi šta sam ja dobio. Gledaj, evo. I, pa ti dobio, brate. Tebe sam dobio. Otkud ti, hvala mene šume. Pa to s ti, majmune, ne ja. Ja ovo, Impe, vidje ovo, moram da uništim ovu glavu, brate. Ova glava mi samo smeta, Impe. Čekaj, čekaj, moram polako. Vidje ovo, opet sam postavio ovdje glavu, nemoj mi ovo. Ne znam ja šta je ovo. Znači, ljudi. To bože, drvo ja dobio, Impe. Ej, ja imam i kapicu, šumadine. Imam ja taktiku, ništa stire. Koliko ti imaš drva? Ja malo dobio sam. Gdje ćeš tamo? Evo me, pa idi ja, prilazim tebe, razumijem. Prilazim ja tebe, znači da mi je samo neki depo... O, majmune, jedan! Znam ste da dobijem bow, brate, i strijele. Joj, da ću ja dobiti, bar šone da dobijem... Još drveta, to, e! Da dobijem štab za pecanje, je bilo fantastično. Daj meni štab za pecanje, da te odmah oborim. Znači, ljudi, bukvalno moramo da se oborimo. Nekako, da... Šta ja dobijam, ljudi, ovo moram. Ja sam dobio, evo ovo. Znači, o, buraz, ti se meni približavaš, ovo nikako. Mora, a bitno je da zadržimo ovaj high ground, ljudi. A čekaj, nisi rekao ljudima šta je cilj, Šone? Cilj, kako nisam rekao, cilj je znači da se mi poubijamo, razumiješ? To je cilj. Tašti je da oborimo jedan drugog, znači ono, faktički, ko će koga prije da obori sa ovog čuda, sa ovog tavera. Eto, bukvalno, znači, sa tornja, tavera, kako god nije ni bitno. Slab mi treba, Šone. Ti si, i ja, armor sam počeo da dobijam. To, Roki, ajmo sad da budem, znači, full diamond armor. Impe, kako ide, kako ide, buraz? Ne, evo, čekam slab neki da se mogu popeti ovdje. Ja budale, pa ti skroz zeznu, pa trebao to polako, razumijem. Šuti, ništa ne pitaj. Ja sad neću da koristim ovaj stairs, ljudi, vidjeli ste i zašto, zato što... Zašto? Zašto? Da dobijem full block. U boljoj si situaciji, lijepi. E, to mi treba, vajnc, to mi reći. Impe, što je ovo, bila? Što je ovo, carrot, ona stick? E, to ti je onaj za one, ba, kako zove? Da moš, kad na ono, kad jašeš ono da moš kontrolsat, razumiješ? Ne kontam, koji je, ali dobro, bacio sam, ne trebam. Aaaa, pa meni tekstura neka upalja, majmo, znaš što sam dobio, Impe? Halo, totem. Lažeš. Totem ja dobio, ali dobro, realno, ako me obori odavde, ljudi, meni ne pomaže, znači izgubio sam, koji? Šta je ovo, ovdje piše? Ne znam, bura, ima mač. Mač imaš. Možeš, odo ja ljudi, moramo da ipak gore da idim, ovako ćemo, ništa, zaskiraj, buraz, ja moram ovom taktikom, sad moram, znači da bježim od njeg, iako se približajem faktički, ali moram da bježim od njeg kako ne bi se, razumijete, nešto desilo totalno neplanirano, ovo ćemo da postavimo,
Vidi ovo šta ja dobijem, bože ti pomozi Impe, ja plešu plejtove dobio čovječ. Lažeš. Ej, imam spajdera, mogu da spunujem spajdera, ali ne smijem oborčeve, pa šta će onda? Imam lamu, lamu imam. Lamu, nemoj slučajno, možete gurt oborčeve. Pazi, ti ako padneš tako što spunuješ nešto i napraviš neku pešku, ti se gubio. Tam je neki bog da dobijem, vidi ovo cvijet, evo cvijet jedan, što ne? Ne trebam, hvala ti, znači ne trebam, druže, man me, cvjetove, dobro, i ja vidi šta ja dobijem, brate moj, smithing template, ja bacam. Idemo gore, idemo gore, idemo gore, polako, lagano. Ne valja ovo, ti si dobio, ti si počeo da dobijaš blokove. Ajmo, ajmo, to mi reći, vidimo. Brate moj, dobro, evo me, idem. Moram bježat, moram, znači ljudi, dok ne dobijem nešto, bam, bam, prejako. Ti si mogu, dobro, ne dođi davno. Impe, ali s čim da te udarim, ako ti još imaš mač pogotovo. Uvidi ovo. Mogu vrata postav, bro. Halo. Sad kad postavim lamu gore kad ti postavim. Čekaj, ja se približavam, mogu treći. Op, dobro. Pazi, ovo možda nije loše. Vidio ovo, rail sam dobio, šta će mi rail bružiti. Op, to je to. Eto me, Impe, stižim, bro. Znači, pazi, sve dok ja imam, Impe, sve dok ja imam high ground, kad ti dovoljno blizu priđem, mogu da skočim i da te samo udarim. A ovo ne valja. Ovo ne valja, približaješ se majmune jedan. Halo, ljudi, pa Impe, ova igrica totalno nije na mojoj strani, bro. Vidi ovo šta ja dobijem. Znači daj mi molim te neki weapon, Impe, ti samo si blokove pošao da dobijaš govedo jedno. Greška me. To. I joo, imam, mogu, ne mogu ovo, ne mogu ga gađat sa ovim. Znaš šta bi bilo dobro, Impe, kad bi dobio vrat? Snijeg, znači, ono, fazno napravim grudve i gađam. Ti bih opet dobijem smithing template. Ja sve vrijeme, ljudi moji, znači ovako shiftam. Jer kontam da slučajno na neki fazno ne padnem. I joo, dobro, ima malo bolji armor, Impe, pogledaj mi armora, molim te, nemoj se prepast. Super, znači već je zanimljivo, iskreno ljudi moji, znači ovo, vjerujem da ćete svi tražiti još da snimamo. Bukvalno, ajde sad dole u komentarima napišite, evo još jedan cvijet. Glasajte da ili ne želite ovo, znači ono, ajde, želim da vidim 5000 komentara, bukvalno. I ovo ne valja, brate, šta si dobio? Dijamantski blok si dobio, lažiš. Jesti gove. Ja ovo pretvaram u dijamante, to samo čekam neku drvo. Imaš ti crafting table? Nemam. To je bitno, to je bitno. Idemo ljudi moji, idemo braćo. Ja sam mu dala, možda sam ja trebao da napravim crafting table da imam. Ništa se ti ne sekira. Ali dobro, polako. To. Idem ja još gore uzdrav. E, Impe, iskreno brate, ti se faktički men ne približavaš. Razumiješ, nego ja tebe, vidiš i sam. Ja. Znači ja sam skrenuo dosta sa taverom, dok je Impe samo jednom ono skrenuo i to je to. Znači ajmo lagano, ajde Impe, polako Rocky. To bože, imam stairs. Ma to mi reci drvo. Šta je? Drvo dobio. Crafting table, idemo. Daj, nemoj molim te, bro. Opa, cupa, vidi ovo. Jao, ljudi, ovo ne valja. Traja još drveta. To bože. Mogu ja napraviti sebi chestplate jedan, ha? Ništa, ja idem uzrak, znači fino, ovako ćemo, znači lagano. Ili da nešto drugo napravi. Ne znam, Impe, ti raš da hoćeš, razumiješ, znači daj, molim te, samo mi pecaljka treba. Ej, mogu piglina da spunam. Da li ovo mogu tebi da spunam tamo nekako? Ništa ti to mene ne spunaj, majmune da se pusti mene. Čuvat ćemo možda ga piglin malo zezni. Dobijem piletinu. Pozdrav Buraz, Impe, vidimo se ono ja gore u nebesa, Buraz. E, halo. Majmune, jedan majmunski. Ljud, lajkujte video, obavezno lajkujte video. Vidi, Wooden Hall dobijem. Vidi ovo šta ja dobijem, Buraz. Bože ti sačuva. Pa gdje će ovo postav, ne mogu s ovim ništa, bukvalno ljudi moji. Znači ovo je totalno nešto bez veze. Vidio, jel mogu ući Impe? Halo, dobro, nije isto. Šta? Ne razi, a ništa. Buraz, šta si ti uradio tu? Šta si? Štim ti tu? Vidio. Jel se sprdaš ti da šulker box? Impe, smithing template i dobijam treći put. Buraz, daj mi neki, ajte, molim te, neki veoma bitan. Tipa, znači fishing rod. Ajde, molim te. Oj, nemoj fishing. Ender chest ja dobijem. Impe, ender chest ja dobijem. Pa šta ću s tim, Impe, šta je dobro? Ja ako padnem odavde džaba i da neke stvari ostavim, meni je beskorisno. Envil ja dobijem, Impe. Idemo. Samo jako ljudi, penjemo se. Penjemo se, dobro. Joj, da mi je dobiti jedno, da mi je dobiti, znači, koje drvo, Buraz, da krenim malo bliže. Da mi je da se približim, Šone, ljudi moji, jer ako se približim, neće valjati. Ja imam mač sam da znaš. Tu sam, Buraz. Pa imaš ti mač, ali razumiješ, ja imam high ground. Nema veze, Buraz. Šta nema veze, pa vidjet ćemo. Evo, sad ću vidjet kada krene. Joj, Impe, mogu te reći da mi je prpa, Buraz. Ajde, dobro je. Dijamant, vidi, opet dijamant. Opet dijamant, dobro je, super. Joj, Impe. Ja, ti si majmun. Stao, što sam majmun? Isto drvo srušio da imaš 4 drveta. Koje drvo, budalo? Eto drvo. Ovo je stair, smeđede, ovo je stair. Jel ovo drvo?
Jom, budale, moja greška, ljudi. Bolje nemoj, bolje nemoj. Moja greška, neš, trebam. Ne zirajte. Impe, dobio, Arrow of Healing sam dobio, i ja ima. Jel, lažeš. Ja, sad ćeš, ja si ti dobio isto ovu. Daj, molim te, Bog. Ja imam regeneraciju. Ja imam, znači, Arrow of Healing, tako da definitivno ću ga abort, znači, ja ga pogodim. Ajde, molim te, molim te. Impe, dobio sam ovcu, poraz, pa šta da radim sa ovcom? E, Vuna! Pa znam, evo sad ću je probat. Al, kako ne mogu ucijeti Vunu? Oborća na mene, bolje da ja nju oborim. Zombija sam dobio, Impe. Zombija mogu tebi da spunim. Ne! Tako da čuvam ovu, čuvam strijelu, dobro, daj molim te, Bog. Daj mi, Bog. Ja sam se znao, moram ovo Impe. Da slušim. U, lopatu sam dobio, dobre. Dobre, ja dobio dijamansku. Armor. Ti dobio armor, kakav si armor dobio? Da li imaš jači armor od mene? Ljudi, pogledajte nas, alo. E, pa to je to. Evo armora. Impe, gledaj šta sam dobio, molim te. Ponadao sam se da je grudva, razumiješ, da te s grudvom pogodim, ali nažalost nije. Ja sam to malo prije dobio. E, da ti malo vamo krenit prema mene, nemoj da sam ja idem prema te, druže, nije to reč. A ljudi moji budali, znači ajmo lagano. Jesi to postavio dijamantski blok? Koliko ti, druže, koliko tebi nije žao zapravo dijamana? U ovu pa da obični, čuvam. Nisam blok. Pa dobro, znam, ali opet ono, znaš ti, pa možda dobiješ pikeks, pa mogu iskopat, pa ovo, pa ono. Neka, hvala, ajde, ne treba, imam 9 dijamana. Ja skelu dobio im, pa šta ću ja sa skelom, bora? Imam lapis to mi. Dobro, realno opet malo pomogu. Što ne, brate? E, bora. Ne znam na šta da iskoristim ovih 9 dijamanata. Ne znam, Šta je to voda, lažeš? Lažeš voda. O majmune, što tu postaje vodu? Neka, da. Nisi gore postaje, kako ćeš se popiti? Što kako se popiti? Pa jako, čekaj. Čekaj, dobro ti ovu. I, ja sam dobio malo i hrane i to je bitno. Imam i ja hrane. Mogu ja sad uzeti ovu? Vidi gluposti šta dobijem, jel mogu? Dobro, treba mi kofa. Eto, da jedna riba. Treba mi, brate. Dobro je, odlično. Što ne, ja tebe posmatram, vidi ti izgled za šta radiš, vidi ovu. Aha, dobio si onaj Spy Glass, jel? Piglinu imam piglina. Imaš i ti piglina. I ja imam piglina. Ko će kome prije, znači spunovat piglina. Ajde još malo da dođe do što ne stanje. Ajde dogovorimo, nema spunovanja ničeg. Baci odmah ova jaja i ovi gluposti. Evo ja bacim. Nema spun, pa fazon je da se mi poubijam. Pa jesam, ali šta nije tebi ovca smetao? Sjekira, buraz, ovo je premija. Ovo je premija, iskreno, znači, vidi ovu. Halo, cave spider. Vidi ovo što nešta sam. Baci. I Impe ti izbudala. Ne, ovo ti nije trebalo. Dobro je to. Ali nije dobro ako krini na mene. Ubij ga. Impe, moram ovu postaviti, ljudi moji. Dobio sam trebalo. Ne, zeznuo sam se. Dobro, eto me prilazim, Impe. Ljudi, samo što nisam, braćo. Vidi ovo, peti put dobijem ovu stvar. Peti put. Znaš da ja mogu... Ne možeš, pa... ali iskreno, znaš što sam pomislio? Ponadao sam se da ćeš u jednom momentu da skoči. Opet sam se zeznu. U majmune jedan, im se zeznu. Au, to ne valja nikak. To, ljudi, ja sam znači... Vidi još jedan blok dijamanata! Opa, to. Mogu cijeli armor dijamanata napraviti. Samo ti polako, dok ti napraviš, ja sam već tu. Znači, ljudi, ovu vodu sam sa razlogom jednim velikim ugasio. To sam sad dobro. Jer bukvalno on je mogo da skoči u vodu i da se popne i da me ubije. Ali ja sam tim penadao da ćeš ti uskočiti u vodu i da ćeš ti ja ugasio. Jel? Halo, jel da je to crafting table dobio? Pa ja imao ovo tako crafting table. Prdaš se ti. Ajmo napraviti mi armor. Znači, ajmo ovdje, ljudi, ne mogu i ja. Dobro, ne uništimo, čuvamo ovu skelu. Vidi šta se ja mushroom ja dobijem. Dobro, ne vezi. Ja iskreno, znači, imam jednu taktiku za koju se nadam da će da upali. Znači, ajmo. Vidio, opa, Impe, cupa, dobijem, ajdemo. Znači, vidio dobijem dijaman. Jaje neku. Jao, što ne, pa ti si gotov, predaj se. Što, šta je bilo, nisam da bol dobio. Vidio ovo što. Lažiš, nemoj molim. Buraz, nemoj to ratim. Halo. Evo ga još jedan kraft. Halo. Brate. Nemoj to rat, buraz. Ti si gotov. Nemoj to rat, Impe. Halo. Magar. Ali imaš vodu, imaš vodu. Dobro, pa normalno imam. Normalno da imam. Majmune, jedan, ja sam sebi ovu plačku. Tove, gdje ti je voda? Voda gdje ti je? Što je ovo, Impe? Gotovo, zeznuo sam se. Buraz, što je se smrzlo? Impe, ti si za ovo znao garant govede, jel? Ješ, više vode, jel? Halo, jel sprdaš ti sa mnom? Majke, da mi je smrzla voda. Ljudi, ovo se ne dešava. Ovo se ne dešava, brak. Ovo nije normalno, ovo je prejako, ljudi. Impe, buraz, ovo se ne dešava, Impe. Čuješ šta ti govorim? Da pogodim kako treba, bolje da ja učuvam. Halo, čuješ šta ti govorim, ja?
čujem. Ovo se dešava, a buraz, ne, probaj me pogoditi, ako me pogodiš, ubio sam. Eko, to sam ti lagano. Impe, ja sam problema. Iz budala, znaš znam što si malo prije bacio vrata. Šuti budalo, kakva vrata, nije od kakvim pomoć nisi. Vidi, vidi kako nema pomoć, popio sam na vrata. I jao, sad sam se zeznu. Dobro je, nisam. Molim te, molim te, vidi nizda se postavi. Halo. Vidi ovo, ali sam se ja zeznuo. Što se zeznuo? Ja, dobro je, joj, drvo blok. Si opet postavio majmun jedan. Imam blok, ali ne mogu domu naskočiti, ljudi moji, to je problem. Znači, čekaj. Vidi ovo šta ja dobijem. Tu, dobro. E, sad ćemo da postavimo ovo. Ne znači ništa. Dobro. Sad ćemo, ljudi moji, ovo. Hop, dobro, ovo mi je shield. Ovo mi je shield, alo, magare. Konjino, jedna. Magare, konjska. Dobro je, dobro je, sve u rije. Uuu, ma to je to, buraz, nema tebe ništa. Što? Emerald sam dobio. Jao, im. Jao. A, u, buras. Hajde, ja sad moram ići, znači, duplo redat ovako. Znači, ljudi, ako me on pogodio... Kako, ej, kako sam me zeznuo, buras, sa ovom kofom. Jao, Impe, ti stu, buras. Ljudi, tu smo, bukvalno smo tu. Jao, ne, pile mi ne treba. Impe, polako. A što ti tako postavljaš ti vloko? Zato, buras, što sve pravim ovdje, ako me pogodim, razumijem da si imam gdje dočkat. To je to. Šta je bolan tu, tu? Ne, dobro. Uj, sad me je strah. Sad me je strah prilazit. Eto me. Al, buraz. Ne, vidi, vidi crossbow, gle. Nemoj to rad, buraz. Jao. Ha? Jao, pa ti si gotov. Ja sam gotov, dobro. To je to, ja sam ovdje se faktički malo zaštitio. Ne, Impe! Lažeš, majke. Ništa ne laži. Lažeš, buraz. Ništa ne laži. Nemoj, Impe, to rad, buraz. Preblizu se sad. Jao, vidi šta ima. Šta imaš? To mi reći. Šta imaš? Šta je to? Lažeš! Impe! Nemoj to buraz. To mi reći. Nemoj, molim te, nema tog Impe. Pa, ako se tebi ne zaledi, ako mene je zaledlo, udar se nogom u glavu. I jao, sad postaje zanimljivo. Opa, zaledla se voda, Impe! Ne vezi, ne vezi. Nemoj, nemoj smijat. Dobro. Priđi, priđi, što sad bježiš? Neka, neka, sam polako. Ja imam, ti mene, ako ne daj ti Bože pogodio, ja imam gdje dočekat, razumiješ? Znači ono, ja sam sebi ovdje iza sve napravio. Zato da mi je da dođem iznad tebe. Pa to, pa daj, ja, ja. Daj, daj, joj, tačno, ti ako došao iznad mene. Jao, mjuzik. Viš šta dobije, evo ti ovo majmune jedan. Šuti, ja dobijam glupost, ali vidi šta imam, gledaj šta imam, šta ne. Šta je? Vidi ovo, bila, halo, sjekra je ovo batina ovdje. Meni treba stikić jedan. Joj, šip, ja dobro. Vidi ovo, Impe, ti mene stižeš, dobijaš bolje stvari. Ljud, koliko je on samo Diamonda dobio? Šta ne? Ajde, molim te, molim te, bila. Pa džaba, ne bi me ubio 100%, evo pogod me, evo. Nema veze, ali ti... Joj, ne, na istog si visine, ovo nije moguće. Jel moguće kakve ja gluposti dobija? Ajde, molim te. Impe, vidi ovo šta dobijem, halo. Gledaj šta ja dobijem. Je, ovo naše dobro izgleda. Ma gdje izgleda, šta izgleda, međe da jedan, ajde, molim. Ajde, dajem neki blok, neki tu. Vidi! Šta si dobio? Ooooo, ali igrica. Je, dobro je ovo čak, to je bomba. Dobro, mislio sam da će se zeznut. Vidje ovo je šta ja, evo ti ovo. Evo još malo, Impe možemo zdobacivati sa itemima, buraz. Žabu dobio. Ajde da probamo, evo ti. Ajde, čekaj, čekaj. Ajde kad dobiješ blok neki. Evo ti, evo ti ovo. Možda ovo ja blok. Još trebaš uhvat blok. Impe ti snajper mislim. Daj mi nešto, daj. Daj, molim te drvo, dajem drvo da idim iznad njeg da ga ubijem. Ajde. Tumirec. Auuu, blok u šarci. Auuu, Impe. Jao. I jao, brate moj. Jao. Dobro. Dobar, dobar fazon. Dobro. Ajmo, ajmo sljedeći blok. Pa nije baš dobar. S obzirom. Au. Ne. Dobro. Odlično. Daj, molim te, fishing rod. Daj mi fishing rod, druže. Pa on svjestan nije. Vidi ovo šta ja dobijem, brate moj. Pa šta da ja... A dobro, ovo je slep. Ajmo, idemo, idemo, Impe. Tu sam, buraz! Šuti, ne valja. Impe, iza tebe okrijem se, buraz. Ne valja. Vidim, vidim da ne valja. Sam polako, sam polako. Jao. E, odlično, ja sam se približio. Mogu ja kako postaviti, gdje? Dajem nešto, dajem drvo. Dajem drvo, dobro. Evo, ne valja. Op, dobro, tu sam, Impe. Tu sam, pa ti gledaj. Jao. Da, da, znači ljudi, on mene ako pogodi, ja mogu ovdje čak i da preživim. Hop, eto to! Evo i tebi ovo, evo. Vidi ovo, stvarno mogu sad obasti, ali ne smijem prelaziti, to je fazon. Znači ja moram biti ready. Jao, ne. Au, brate moj. I jao, buraz, čekaj. Op, ovo, dobro. Ne, to, daj, molim te drvo.
Jao, još jedna voda. Dobro. E. Je spreman? Hoćemo. Nisam. Pa dozdo. Ne. Ipe. Majmu. Halo. Pa što je ovo, baj? Jeste u getim? Team, leave, ajde, team, leave, znači, leave, znači. Ajde, to je to, znači, bili smo u team, ali evo sreća, vidi, znaš šta je sreća, što nismo udarali. Sreća je tvoja, što nešto, meni ode. Halo, ne bi me ubio, mi... ima voda, majmune ovde. Nema no. veze. Dobro, ništa, ajmo, nastavljamo dalje, Boras. Nastavljamo vidim. Dalje, ja sam Vičeš... dobio umeđu vremenu nekih blokova, ništa Vičeš se nije desno. A što se sad ne zaledi ova voda, a? Neću sad zaled, Boras, sad si je dobro postavio, razumijem. Impe, vrati vodu. Radimo, ti si još malo gotov, brat. Pa što ga vidim, imam još jedan blok dijamanata. Ja tebe oborio 100%. Neki imaš, eto mene, ja sam iznad tebe. Neki mene oborio, druže, nema šanse. Ajmo, to je to, ljudi, može. Možemo, Impe. Puj to, halo. Vidim šta namjeravaš, ajde skoč. Ajde, ajde skoč. Idemo. E, hvala. Hvala. To je to. To je to, hvala tako. Ajmo. Daj, molim te. Dobro, evo imam blok, ljudi. Sad ću ja te pomoć. Evo ti pomoć. Ijo, majmune! Šta? Dobro. Padni ti, ajde vam, dođi vam. Vidi ovo, neš da te obori ovo. Ne, Impe, lažiš. Gove da je jedna govecka, sad ću... Ijo, buraz, zamisli da sam stao. Zamisli da sam stao na ovo. Tu, ajde nek te obori ovo, vidi neće da te obori, ja ne mogu da vjerujem, dobro. Jel sad, uuuu, sad si uradio jednu malo prije dobru foru koja mene mogla da košta. Koju? Pa, ako imaš ti, ja ne znam sad kako ti stojiš sa, da li imaš slučajno pikex, jer ako imaš ja sam u problemima. Ne znam ja šta imam. Dobro. Dobro, da nemoj gledat, nemoj gledat. Impe, šta radiš tu? Ništa. Alo, dođi vam, nemoj bježat, Impe. E, čekam te na mač. Znači, ljudi, finale je tu, bukvalno. Finale, ja šta je? Ej, ja imam dva srca manje, ne znam kako. Dobro, možda sam primio neki full damage. Evo ti ovo, Impe. Neka, hvala, ne treba mi. Dobro. Šta je tu? Šut, ništa me ne pi. Ijo, dobro. Odlično, ja ne znam šta... Ijo, majmune. Majmune, lažeš. Halo. Kako si uspio da dođe od ovdje? Jel? Što ne? Imaš pikex! Vidio ovo što imam! Šta imaš? Eto, muzike malo. Pustio sam vam muziku. Ne! Padi ja! Tu! To te me spacio! Ne! A čao, vidio sam se! Impe! Izbaslo me sa servera, ljudi. Šta je se desilo, Impe? Šta je se desilo? Šta je se desilo? Pa ja tebe bacio van. Kako si ti mene bacio, ma ja tebe prvi izbacio. Pa bacio, ali skočio sam dolu u vodu sa strane i onda si ti... Ali stani, jesi ti imao kofu postavio vode, jel? Nije, ovo je tva voda, Šone. Pa kako, majmune, voda krenula dole, mećete jedan. Pa, ja dole normalno, dok ima nije... Ja sam kriv, buraz, ja da nisam skočio, znači ja pobjedio. Ti, vako si ti pobjedio, džes ti sad, džes. Tu sam, i dalje sam gore, znači nisam poginuo, uđi, slobodno. Ne, znači ti si preživio, očigledno, tako da živ. Kako sam te roknuo, a vidi kako smo mi u napravo. Ali ja sam kriv, bura, što sam ja skočio, nisam uopšte imao potrebno da skočio. I ja sam dobio totem, čovječe, vidi sad. Gledaj kako ovo dobro izgleda. Ne, ovo je bomba ispalo. Znači vidi ovo, ja sam tebe odavde gurno. Jesi. I ja sam skočio za tobom, bura, ja sam kriv, ja da sam ostao ovdje i samo čekao vod i ugasio, pobjedio bi. Ništa ljudi, to je to, obavezno pišite da li želite još ovog, a siguran sam da želite, jer i nama je zanimljivo da igramo, a i vama da gledate, to garantujem. Uglavnom, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!